Pozdrav svima, u ovoj lekciji radimo zadatke iz granične vrednosti funkcije koji su priprema za kontrolni zadatak i zadaci ovakvog tipa dolaze na kontrolnim zadacima. Potrebno je da odredimo granične vrednosti datih funkcija. U prvom zadatku imamo limes kada x teži dvojci od x na kvadrat minus 4 kroz x minus 2. Čemu je to dalje jednako? Šta bi se desilo ako mi krenemo i direktno zamenjujemo ovu dvojku u ovu našu funkciju? Dakle, dobili bismo umjesto ovog x-a, dakle, kad ubacimo dvojku, to bi bilo 2 na kvadrat minus 4 prepišemo kroz isto umjesto ovog x-a, kad stavimo 2, bilo bi 2 minus 2. 2 na kvadrat, to je 4, minus 4 prepišemo, ovo 2 minus 2 je 0. 4 minus 4 je 0 i ovdje imamo 0. Znači, dobijemo nešto oblika 0 kroz 0, to je oblik koji je neodređen, tako da ćemo morati nešto drugo da radimo, ne možemo direktno zamenom, odnosno uvršćivanjem ove vrednosti 2 da dobijemo rešenje našeg zadatka. Šta mi dakle ovdje radimo? Pa možemo za početak da primetimo da ovo gore u projocu što imamo x na kvadrat minus 4 možemo malo da transformišemo. Za početak mi to možemo napišemo kao x na kvadrat minus četvorku mogu da napišem kao 2 na kvadrat, a dole ovo x minus 2 prepišem. Ajmo se setimo formule za razliku kvadrata. Kad vi dobijete negde da imate a na kvadrat minus b na kvadrat, formula za razliku kvadrata nam kaže da mi to možemo da napišemo kao a minus b što množi a plus b. Drugim rečima, mi možemo gore u ovom brojocu da primenimo ovu formulu tako što smatramo da nam je x a, a da nam je b 2. I čemu će to dalje biti jednako? To će dalje biti jednako limesu kada x teži dvojci od x minus 2 što množi x plus 2. Dakle, tu pišemo po formuli a minus b što množi a plus b kroz x minus 2. I sad ovdje vidimo da i u brojocu i u menjocu imamo x minus 2, pa to možemo skratiti gore i dole sa x minus 2. Dole će ostati 1, gore 1, dakle imamo da je to sada limes kada x teži 2. Od gore će ostati x plus 2, a dole će ostati kroz 1, mada to kroz 1 i ne mora se piše. I dalje umjesto sad x-a možemo da uvrstimo ovu vrednost 2. Imat ćemo da je to sada jednako 2 plus 2, odnosno rješenje ovog zadatka je 4. Sljedeći zadatak, imamo limes kad x teži 1 od x na kvadrat plus 6x minus 7 kroz x na kvadrat minus 5x plus 4. Šta bi se desilo ako ovdje ovo direktno krenemo da zamenjujemo sa jedinicom, znači umjesto ovdje svih x-ova da pišemo jedinice, šta bismo imali? Imali bismo 1 na kvadrat plus 6 puta 1 minus 7 kroz 1 na kvadrat minus 5 puta 1 plus 4, odnosno to bi dalje bilo jednako 1 plus 6 minus 7 bismo imali gore, a dole bismo imali 1 minus 5 plus 4, to je dalje jednako 1 plus 6 je 7 pa minus 7, a dole bismo imali 4, 1 je 5 pa minus 5. Dakle, opet bismo dobili direktnom primjenom da je to neodređenost oblika 0 kroz 0. Ne možemo dakle tako da rešavamo zadatak, moramo na neki drugi način. Ajmo da probamo da ove kvadratne delove u brojocu i imeniocu nekako napišemo rastavljene na činioce. Dakle, imamo ovo x na kvadrat plus 6x minus 7. Ja to mogu da izjednačim sa nulom i da rešim kvadratnu jednačinu. A je ovdje jednako 1, b je jednako minus 6, c je jednako, pardon, b je 6, c je minus 7. Mi imamo opštu formulu za kvadratnu jednačinu, x1, 2 je minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4 puta a puta c kroz 2 puta a. x1, 2 će biti jednako, sad ovdje pišemo, dakle to će biti minus 6 plus minus koren iz 6 na kvadrat minus 4 puta 1 puta 7 kroz 2 puta 1. x1, 2 će biti jednako minus 6 plus minus koren iz, ovdje nije bilo 7 nego minus 7, dakle 6 na kvadrat je 36, minus 4 puta minus 7 to je plus 28 pa kroz 2. x1, 2 će biti jednako minus 6 plus minus koren iz 36 plus 28, to je 64 pa kroz 2. x1, 2 će biti jednako minus 6 plus minus koren iz 64, 8 pa kroz 2.
odnosno prvo rješenje će biti, radit ćemo sa minusima minus 6, minus 8 kroz 2, prvo rješenje minus 14 kroz 2, odnosno to je minus 7, a drugo rješenje koje ćemo da dobijemo koristit ćemo sa plus, dakle x2 će biti jednako minus 6 plus 8 kroz 2, x2 će biti jednako 8 minus 6, to je 2, dakle 2 kroz 2, rješenje će biti jednako 1. E sad, kad mi imamo u opštem slučaju neku kvadratnu jednačinu, ax na kvadrat plus bx plus c da je jednaka nuli, mi nju možemo da rastavimo na činioce koristeći se formulom da je to jednako a puta x minus x1, odnosno x minus prvo rešenje puta x minus x2, x minus drugo rešenje. Dakle, ovde mi kad imamo ovo x na kvadrat plus 6x minus 7, to je jednako, a smo rekli da nam je jednako 1, biće 1 puta x i ovde okrećemo rešenja, okrećemo znakove rešenja ovih što smo dobili. Ovde imamo x minus x1, a za x1 smo našli da je minus 7, znači biće bukvalno x minus minus 7 puta, a drugo rešenje x minus, drugo rešenje 1, biće x minus 1. To je dalje jednako. Ovu jedinicu nema potrebe više da pišemo, ostaće nam x minus i minus ovaj daće plus, pa će to biti x plus 7 što množi x minus 1. Drugim rečima mi sad ovde dobijamo, limes ću za početak da prepišem kada x teži 1, umesto pišemo ovaj kvadratni trinom, ja ću umesto njega da napišem ovo što sam dobio rastavljanjem na činioce, znači gore ćemo imati x plus 7 što množi x minus 1. Slično nas očekuje i kad dole uradimo ovu kvadratnu jednačinu, ne znam gde možemo da imamo mesta, možda ovde negde, dakle druga kvadratna jednačina x na kvadrat minus 5x plus 4 da je jednako 0. Sad ću malo da radim brže ovu jednačinu, x1, 2 će biti jednako 5 plus minus, koren iz 5 na kvadrat je 25, minus 4 puta a puta c, to je 4 puta 4, odnosno 16, pa kroz 2 a, to je 2 puta 1, odnosno 2x1, 2 će biti jednako 5 plus minus, koren iz 25 minus 16 je 9, koren iz 9 je 3, pa kroz 2. Prvo rešenje će biti da je 5 plus 3 kroz 2, 5 plus 3 je 8, pa kroz 2. Prvo rešenje će biti 4, imamo da je drugo rešenje 5 minus 3, to je 2, pa kroz 2. Drugo rešenje je jednako 1. I opet na isti način možemo da sastavimo ovu kvadratnu jednačinu, dakle kad imate x na kvadrat minus 5x plus 4, to će biti jednako, a nam je 1, tako možemo i da napišemo, mada nema potrebe, x minus prvo rešenje, to je minus 4 puta x minus drugo rešenje, to je x minus 1. Dakle, umesto ovog kvadratnog trinoma ćemo imati x minus 4 što množi x minus 1, to je dalje jednako, ovde vidimo da možemo skratiti x minus 1, x minus 1 i ostaće nam gore samo x plus 7, a dole će nam ostati x minus 4 i sad možemo direktno da zamenimo da dobijemo kolika je vrednost ove naše granične funkcije, dakle umesto x ubacujemo 1 pa ćemo gore imati da je to 1 plus 7, a dole 1 minus 4, 1 plus 7, to je 8, kroz 1 minus 4, to je minus 3. Ovaj minus možemo i da stavimo ovako po sredini, dakle to će biti minus 8 trećine rešenja ovog našeg zadatka. Sljedeći zadatak, limes kada x teži 1 od koren iz x plus 3 minus 2 kroz x na kvadrat minus 1. Možemo da probamo direktno da uvrstimo jedinicu rešenja i dobit ćemo da je to koren iz 1 plus 3 minus 2 kroz 1 na kvadrat minus 1, to je jednako koren iz 1 plus 3, to je koren iz 4 je 2, pa minus 2 prepišemo, 1 na kvadrat to je 1 i minus 1 prepišemo, 2 minus 2 je 0, 1 minus 1 je 0, dakle dobijamo da je to neodređenost oblika 0 kroz 0, pa ćemo morati na neki način ovaj izraz ovde što imamo da transformišemo, dakle nama smeta koren, najbolje možemo da izgubimo taj koren tako što ćemo da racionališemo. U ovom slučaju gore u brojocu imamo koren, tako da ćemo gledati šta je gore, koja je situacija, pa ćemo da racionališemo to što je gore. Dakle, množimo i gore i dole, razlomak,
sa istim ovim brojocem x plus 3, samo što ćemo promenimo znak, neće biti između minus 2, nego će biti plus 2 i gore će biti isto koren iz x plus 3 plus 2. I sad to jednostavno izmnožimo, znači to će biti jednako lime, zašto pišemo ovde plus beskonačno kad je 1, greška, imat ćemo gore, će se dobiti nešto, razlika nečega, recimo kao a minus b će se dobiti i to će se množiti sa a plus b, znači bukvalno će biti kao razlika kvadrata, ja ću ga prepišem da ne žurim, znači bit će koren iz x plus 3 minus 2 što množi koren iz x plus 3 plus 2, a dole ćemo imati x na kvadrat minus 1 što množi koren iz x plus 3 plus 2. Ako bacite pogled na ovu prvu zagradu, to vam je nešto kao a minus b, uzmete da je a korena, da je b dvojka, a druga zagrada je isto u skladu sa time a plus b. I mi praktično dobijemo da to možemo predstaviti kao razliku kvadrata, da je to a na kvadrat minus b na kvadrat, znači to će dalje biti jednako limes kad x teži 1 od ovog prvog na kvadrat, a na kvadrat nam je koren iz x plus 3 na kvadrat minus ovaj drugi na kvadrat, to je minus 2 na kvadrat, a dole možemo ovo da rastavimo na činioce, ovo x na kvadrat minus 1 možemo napišemo kao x na kvadrat minus 1 na kvadrat, pa opet da primenimo formulu za razliku kvadrata i to će biti x minus 1 što množi x plus 1 i što množi koren iz x plus 3 i plus 2. E sad, to je dalje jednako lime su kada x teži 1, ovde ovaj koren i kvadrat se ponište, dobije se x plus 3 minus 2 na kvadrat, to je 4, kroz, dole ćemo prepisati ovo x minus 1 što množi x plus 1 što množi koren iz x plus 3 i plus 2 i to je sada dalje jednako lime su kada x teži 1 od kore x prepišemo imamo plus 4, plus 3 minus 4, plus 3 minus 4 je zapravo minus 1, znači imat ćemo x minus 1, a dole prepisujemo x minus 1 što množi x plus 1, što množi koren iz x plus 3 pa plus 2. Vidimo da možemo skratimo gore ovo x minus 1 i dole x minus 1, gore će ostati 1 i dole će ostati 1, pa će to biti dalje limes kada x teži 1 od 1 kroz, dole imamo x plus 1 što množi koren iz x plus 3 plus 2 i sad možemo direktno zamenimo jedinicu, limes više ne pišemo, bit će 1 kroz u zagradi 1 plus 1 puta koren iz 1 plus 3 pa plus 2, to je jednako 1 kroz 1 plus 1, to je 2 puta koren iz 1 plus 3, to je 4, znači bit će koren iz 4 plus 2, to je jednako 1 kroz 2 puta, koren iz 4 je 2, pa 2 plus 2 je 4, znači to će biti 1 kroz 2 puta 4, a rezultat će biti dakle 1 osmina. Sljedeći zadatak koji imamo, limes kad x teži 5 od x na kvadrat minus 25 kroz koren iz 5x minus 5, opet ako direktno uvrstimo ovde peticu, dobit ćemo da je to 5 na kvadrat minus 25, a dole ćemo imati koren iz 5 puta 5 minus 5, to je dalje jednako 25 minus 25 je gore, a dole je koren iz 25, to je 5 pa minus 5, dakle dobit ćemo da je to oblika 0 kroz 0, dakle neodređenog oblika, pa ćemo morati ovo da transformišemo na neki drugi način, direktno ne može da se uradi zadatak. Opet radimo kao u prethodnom primjeru, generalno gledano svuda kada vam se javi ovako razlomak pa imate koren kod limesa, trudite se da racionališete. Sad racionališemo gledajući donji deo razlomka, odnosno imenilac. Uglavnom u većini slučajeva racionališemo tako što gledamo donji deo razlomka, ali u prošlom primjeru smo imali gornji. Dakle, pratite po potrebi kako kad treba, ali po defaultu je uglavnom se gleda ovaj donji deo. Znači, množimo istim ovim donjim delom, samo suprotnog znaka ovde je bilo minus 5, množimo sa plus 5, tako množimo i gore i dole i dobijamo da je to dalje jednako lime su kada x teži 5 od ovo gore prepišemo, x na kvadrat minus 25, što množi koren iz 5x plus 5, a ovo dole kad se izmnoži,
dobit će se razlika kvadrata, jer množite ovaj koren minus 5, znači to je sa minus, pa onda ta isti koren pa sa plus 5, znači to je kao da smo imali a minus b što množi a plus b, a po formuli za razliku kvadrata je to a na kvadrat minus b na kvadrat, znači to će dole biti koren iz 5x pa na, sve to na kvadrat minus 5 pa na kvadrat. To je dalje jednako limes kada x teži 5, od ovo gore možemo da napišemo 25 kao 5 na kvadrat, pa će to biti x na kvadrat minus 5 na kvadrat, što množi koren iz 5x plus 5, dole ćemo imati da se ponište koren i kvadrat, ostaće 5x minus 5 na kvadrat je 25. To je dalje jednako limes kada x teži 5. Ajmo sad ovo malo da rastavimo na činioce. Dole imamo 5x minus 25. Doduše ovo 25 možemo napišemo i kao 5 puta 5. I onda možemo dole da vidimo da imamo zajedničke petice. Ovdje imamo jednu peticu i ovdje peticu, pa tu peticu možemo da izvučemo ispred zagrade, a u zagradi će ostati x minus 5. Gore ćemo imati ovo x na kvadrat minus 5 na kvadrat. Kad primenimo formulu za razliku kvadrata, to je x minus 5, što množi x plus 5, što množi koren iz 5x plus 5. To je dalje jednako limesu kada x teži 5, od x minus 5, x minus 5 ovdje skratimo. Gore će nam ostati x plus 5, što množi koren iz 5x plus 5, a dole će nam ostati petica. I sad, čim u ovim zadacima uspemo da skratimo nešto gore i dole, odmah možemo da, kad se sredi malo taj izraz, da odmah ubacujemo i da uvrstimo ovo rešenje. Dakle, x teži 5, umjesto x pišete 5, limes više nema potreba se piše, pa će to dalje biti 5 plus 5 u prvoj zagradi puta koren iz 5 puta 5 plus 5 kroz 5. To je dalje jednako 5 plus 5 je 10 puta koren iz 5 puta 5, to je koren iz 25, odnosno to je 5, pa 5, ajde pisat ću postupno, teo sam malo brže to da se odradi, to će biti 10 puta 5 plus 5 je 10, pa kroz 5, skratimo 10 i 5 sa 5, ovdje ostane 1, ovdje 2, 2 puta 10 to je 20, dole kroz 1, to kroz 1 i nema potreba se piše. Treći zadatak pod A, limes kad x teži plus beskonačnosti od x na četvrti minus 8x na treći plus 2x minus 1 kroz 6 plus 8x minus 2x na četvrti. E sad ovdje, ako direktno ubacujemo umjesto x plus beskonačno, vidjet ćemo da ćemo dobijati neke rezultate koji će biti bukvalno oblika beskonačno kroz beskonačno, jer ovdje ako umjesto x stavljamo beskonačno, imat ćemo beskonačno na četvrti, minus 8 puta beskonačno na treći, plus 2 puta beskonačno minus 1, pa sve to kroz 6 plus 8 puta beskonačno minus 2 puta beskonačno na četvrti. Dakle, to sve kad se smulja, dobit će se neki oblik beskonačno kroz beskonačno. Može da bude i minus beskonačno gore ili dole. Mogu se pojavi negativni brojevi sad. Trenutno ja mogu da tačno kažem šta će biti, ali nije sad to toliko ni bitno. Bitno je da je to neka neodređenost oblika beskonačno kroz beskonačno, što znači da direktnom zamenom umjesto x beskonačno ne možemo da uradimo ovaj zadatak, nego primenjujemo neku strategiju. U zadacima ovakvog tipa, kad gore imamo neki polinom i dole neki polinom, a x teži plus beskonačnost, ideja je da nađete x koji je na najveći stepen i delite svaki od ovih članova sa tim x-om na najveći stepen. Dakle, ovdje kad posmatrate ovaj polinom gore i polinom dole, vidjet ćete da su najvećih stepena ovaj x na četvrti i ovaj x na četvrti. Tako da sve i gore i dole delite sa x na četvrti. Tako da ćemo imati da je to limes kad x teži plus beskonačnosti od x na četvrti kroz x na četvrti minus 8, x na treći kroz x na četvrti plus 2x kroz x na četvrti minus 1, kroz x na četvrti, a dole imamo 6 kroz x na četvrti plus 8x kroz x na četvrti minus 2x na četvrti kroz x na četvrti. I sad krenemo naravno sa tim skraćivanjima, dakle to je dalje jednako limes kad x teži plus beskonačnosti od
x na četvrti, x na četvrti se skrate s x na četvrti, ostane gore 1, dole 1, dakle tu je jedinica, minus, skraćujemo x na treći, x na četvrti se x na treći, gore ostaje 1, a dole će ostati x, znači to će biti jednako minus 8 kroz x, plus 2, prepišemo x, x na četvrti, skratimo sa x, dole će ostati x na treći, a gore će se ovo x izgubiti, minus 1 kroz x na četvrti prepišemo, dole prepišemo 6 kroz x na četvrti, plus skratimo x i x na četvrti sa x, gore se izgubi to x, ostane samo osmica, a dole ćemo imati kroz x na treći, i minus ovde skratimo x na četvrti ostaće minus 2. To je sada dalje jednako. E sad, kad vi vidite ovde ove oblike 8 kroz x ili 2 kroz x na treći i tako dalje, vi zapravo dobijate da su to neki oblici broj kroz beskonačno. Za osmicu mogu da kažem da je neki broj, a za x mogu da kažem da je beskonačno, znači teži nekoj beskonačnosti. To je kao situacija da imate osmicu, pa delite sa ogromnim brojem, na primer. Znači, kao da imate osmicu i delite sa milijardama, milijardi i tako dalje. Što znači da kad 8 nekih čokolada podelite na milijarde, milijardi tih delova, bukvalno ti delići su vrlo mali i oni teže nuli. Dakle, ovo 8 kroz x će zapravo težiti nuli. Isto tako 2 kroz x na treći će težiti nuli, jer će to opet biti oblika broj kroz beskonačno, odnosno u ovom slučaju beskonačno na treći, to je čak još veća beskonačnost, mnogo brže se ide u beskonačnost, a takođe i ovo 1 kroz x na četvrti, to takođe teži nuli. Iste situacije s ovim 6 kroz x na četvrti, to teži nuli, i ovo 8 kroz x na treći, to teži nuli, i bukvalno samo gledate ono što vam je ostalo, gore nam je ostala u pravcu jedinica, dole u imenjocu je ostala minus dvojka, ovaj minus možemo popnemo da bude ovako u visini razlomačke crte i rešenje je minus jedna polovina. I ovde imamo sličan zadatak, dakle opet imamo limes kad x teži plus beskonačnosti, sad mrzi me da radim, verovali ili ne, dobit će se opet kad zamenite direktno da je to oblika nekog beskonačno kroz beskonačno, pa ćemo opet morati da primenjujemo tehniku kao i za zadatak pod A, koja je to bila tehnika, pa da delimo sa najvećim stepenom. Ovde gore je x najvećeg stepena 3, ali dole je x najvećeg stepena 4, zato što imamo ovo x na četvrti da je najveće, pa sve delimo i gore i dole sa x na četvrti. Pa će to biti 5x na treći kroz x na četvrti, minus 6x na kvadrat kroz x na četvrti, plus 4 kroz x na četvrti, a dole ćemo imati 7x na četvrti kroz x na četvrti, minus 8x kroz x na četvrti, to je dalje jednako, lime su kada x teži plus beskonačnosti, od skratimo x na treći, x na četvrti sa x na treći, ostaće nam 5 kroz x, minus x na kvadrat, x na četvrti, skratimo s x na kvadrat, ostaće nam 6 kroz x na kvadrat, plus 4 kroz x na četvrti prepišemo, dole skratimo x na četvrti, ostaće nam samo sedmica, minus 8x kroz x na četvrti, skratimo x i x na četvrti bit će dole x na treći, dakle minus 8 kroz x na treći. Isto kao u prethodnom zadatku, sve što je oblika broj kroz beskonačno ili kroz beskonačno na kvadrat ili kroz beskonačno na četvrti, sve to teži nuli. Dakle, ovde ćemo imati 5 kroz x, a to x teži beskonačnosti, pa to teži nuli. Ova isto će da teži nuli, 4 kroz x na četvrti teži nuli, 8 kroz x na treći teži nuli, znači bukvalno gore ćemo imati 0 minus 0 plus 0, a dole imamo 7 minus 0, znači bukvalno nam gore ostane 0, a dole 7, a mi znamo da je 0 kroz 7 isto što je 0 podeljeno sa 7, a to je jednako 0 i 0 je rešenje ovog zadatka. Sljedeći zadatak, limes kad x teži plus beskonačnosti od x minus koren iz x na kvadrat minus 10x. E sad ovde ako probamo direktno to da zamenimo, imali bismo da je to beskonačno minus koren iz beskonačno na kvadrat minus 10 puta beskonačno. Znači ovde imamo da je beskonačno i ovde ćemo opet dobiti da je beskonačno i imat ćemo da je to
nekog oblika beskonačno minus beskonačno, a to je opet neodređenost. Mi ne znamo čemu je jednako beskonačno minus beskonačno. Ne možemo neko određeno rešenje da nađemo na osnovu toga, ali s obzirom da ovde imamo ovaj koren, opet primenjujemo onu strategiju, dakle uvek kad vam se tu nađe koren, uzmete i racionališete. Dakle, prepišemo ovo kao x minus koren iz x na kvadrat minus 10, x, ja to mogu i da stavim da je kroz 1, da ga pretvorim u razlomak i racionališem, množim s istim takvim, samo suprotnog znaka biće x plus koren iz x na kvadrat minus 10x gore i dole x plus koren iz x na kvadrat minus 10x. I to je sada dalje jednako limesu kada x teži plus beskonačnosti. Gore ćemo dobiti razliku kvadrata, ovo će biti prvi, ovaj je a minus b, a drugi će biti a plus b, pa to treba bude jednako zapravo a na kvadrat minus b na kvadrat, znači bit će da je to x na kvadrat minus koren iz x na kvadrat minus 10x pa na kvadrat kroz 1 puta ovo, to će biti x plus koren iz x na kvadrat minus 10x, to je sada dalje jednako limesu kada x teži plus beskonačnosti, od x na kvadrat prepišemo, a ovde ovaj koren i kvadrat se skrate, ostane na minus, ja ću staviti baš zbog ovog minusa zagradu prilikom oslobađanja i ovde će nam ostati u zagradi x na kvadrat minus 10x, a dole ovo prepišemo x plus koren iz x na kvadrat minus 10x, to je dalje jednako limes kada x teži plus beskonačnosti, oslobađamo se zagrade, bit će x na kvadrat minus x na kvadrat plus 10x, a dole ćemo imati x plus koren iz x na kvadrat minus 10x, to je dalje jednako limesu kada x teži plus beskonačnosti, mogu da se ponište ovo plus x na kvadrat i minus x na kvadrat i gore će ostati samo 10x, a dole ostaje x plus koren iz x na kvadrat minus 10x. Sad strategije, opet kad direktno primenim x, dobit ću opet da je to nekog oblika neodređenog beskonačno kroz beskonačno, pa moram opet neku taktiku da primenjujemo. Taktika je da i gore i dole delimo sa x-om na najveći stepen. E sad, koji je ovde x na najveći stepen, gore i dole? Ako kažete x na kvadrat, prevarit ćete se, jer jeste da je ovde x na kvadrat najvećeg stepena, ali to x na kvadrat još dodatno mora se u jednom trenutku iskorenuje. Znači, kad imate neku kvadratnu funkciju x na kvadrat pa ga korenuješ, obori mu se stepen pa to bude, da kažemo, x na prvi. Znači, najvećeg stepena x na prvi. Ovo što je 10x, to je 10x na prvi, ovo x je isto x na prvi. Znači, sve delimo, sve ove članove sa x, znači imat ćemo da je to limes kad x teži plus beskonačnosti, 10x ćemo da delimo sa x, ovo dole x ćemo sa x i ovaj koren iz x na kvadrat minus 10x ćemo da delimo sa x. E sad ovo x, s obzirom da gore imam koren, mogu da ga napišem tipa kao koren iz x pa na kvadrat. I to je sada dalje jednako limes kada x teži plus beskonačnosti od, skratimo x i x, ostaće 10, ovde skratimo x i x, ostaće 1 plus, a ova dva korena koji su bili posebno možemo napišemo kao jedan koren, znači imat ćemo da je to koren iz x na kvadrat minus 10x kroz x na kvadrat, to je dalje jednako limesu kada x teži plus beskonačnosti od 10 kroz 1 plus. Sad ovo delimo na dva razlomka, prvi razlomak je unutar korena x na kvadrat kroz x na kvadrat, a drugi razlomak je minus 10x kroz x na kvadrat. To je dalje jednako limes kad x teži plus beskonačnosti, 10 kroz 1 plus koren iz ovo x na kvadrat se skrati s x na kvadrat, ostane 1, minus imamo 10x kroz x na kvadrat, skratimo ovde x i skratimo ovde kvadrat, to bude 10 kroz x. I to je dalje jednako, sad možemo ovde da uvrstimo umesto x ovo plus beskonačno i kad bismo tu uvrštavali, ajde, mogu još jedan korak da napravim, ispostavit će se da je tu to 10 kroz x zapravo teži nuli. Ajde, ako stavimo da teži nuli, onda limes ovde ne treba se piše, znači bude koren iz 1 minus 0, odnosno to će dalje biti jednako 10 kroz 1 plus
koren iz 1 minus 0, to je koren iz 1, koren iz 1 je 1, dakle dobijamo da je to 10 kroz 2, a 10 kroz 2 je 5 i ovim smo rešili i ovaj limes. Ovo su praktično bili zadaci koje možete da očekujete na kontrolnom zadatku iz ove oblasti. Pozdrav!